Kako ćete obeležiti 1. maj? Pa ja se nadam da će vreme dozvoliti da izađemo u prirodu. Verovatno će to biti vinograd, ali vidjet ćemo od društva kako društvo bude raspoloženo. Ako bude lepo vreme, malo ćemo teći do Lipovača, malo unuke izvesti i tako. Kući. Kući. Jo, ne verujem da ću ikako ga obeležiti. Biće mi običan dan. Obeležiću radno, kao i većina građana naše opštine. Na Lipovači. Da, u Bikiću. I malo zraka da dišemo, dosta nam je bilo zatvorenog. Jel idete s nekim društvom? Obavezno. Nigde ne idem sama i svudi go se krećem društvo. Da li je to na putovanje, da li u veselje, da li to je isto 1. maj, jako lepo veseo dan. Pa neko putovanje. Verovatno da li ode negde u Srbiji, nešto tako sa devojkom i tako malo. Da obiđemo ove naše lepote. Kao i svi Šiđani Lipovača, malo druženje i to je to, ništa drugo. Pogledno porodično. Radno. Penzioneri porodično. Ne idete nigde na izlet? Pa ići ćemo negde, ali uglavnom pošto smo tu, da kažem, u gostima. Pa sa svojom porodicom. Radno. Ja nikako. Ne planiram. Nećete u prirodu ići? Ne. Lipovača. Pretpostavljam sa društvom. Naravno. Vi? Pa mi smo spremni ovako porodično malo da odemo do Sente na Tisu i recimo da tako zabavljamo se, roštiljamo sa bratom, društvom, eto tako.